12. glava, druga kraljevima. I ako se sećate, prošle nedelje smo u 11. glavi videli kako je Atalija postala kraljica nad Judom. Znači, videli smo Atalija, ona je znači jedna od osoba koja bi najmanje trebala da ima bilo koju vlast nad bilo kojim životom. I ona je uzela, znači, presto silom, pošto je videla da je njen sin Ohozije bio ubijen. Jednostavno, ostavila priliku da ona stavi sebe na presto, da ona vlada nad Judom. Ako se sećate, proučavamo Stari Zavet, ovo nije Novi Zavet, ovo je pre Isusa, ovo je vreme gde proučavamo istoriju Izraela i na neki način proučavamo dešavanja u državi Izrael, zbog toga što kroz tu državu Bog je donao Mesiju. Ja, mislim, ceo Stari Zavet govori o Mesiji, o spasitelju sveta koji će doći, počinje sa stvorenjem čovečanstva, Adam i Eva, stvorena je zemlja, čovjek je pao u greh, i od onda, ono što vidiš, Boži plan spasenja počinje da se odvija u Starom Zavetu. Bog je rodio jednu naciju, kroz Abraham, ako možemo da kažemo, kroz koju će doći osoba koja će biti Mesija ili spasitelj sveta. Boži jagnje koje odnosi grehe sveta. Tako da zbog toga proučavamo Stari Zavet, zbog toga gledamo šta se dešava u Izraelu i jel da u naciji koju je Bog izabrao. Zašto je Bog izabrao Izrael? Zbog toga što će kroz nju da dovede Isusa. To je Boži plan bio. Mogli da odabere neku drugu naciju, odabro je jel da, Izrael. Kaže, ne zbog toga što ste bili veliki, nego što ste mali. I zato što sam ja to tako hteo. Znaš, to je Božja volja. Posebni su, jel'a? Ali isto tako, oni su, kroz njih je došao blagoslov za ceo svet. Tako da Bog nije rasista, naš Bog ne voli jednu naciju više od druge nacije. Bog je kroz Izrael blagoslovio tebe i mene. Blagoslovio je sve narode na zemlji, kao što je rekao Abrahamu. I tu posmatramo, znači, u Starom Zavetu vreme kraljeva, vreme gde je u Izraelu neverovatan haos, znaš, dolazi dobar kralj, dolazi loš kralj, uglavnom vreme gde na osnovu srca Izraela Bog im daje takvog vođu. Jel'a? E sad vidimo smo, Atalija je došla na presto, njen sin Ohozije je bio ubijen. I Atalija kada je došla na presto, pobila je svo carsko seme, znači sve one ljude koje bi možda potencijalno mogli da preuzme njeno mesto. To je ono paranoja, to je ono užasna osoba, pobila znači sve te ljude, znači svoje unuke, tako da bi ojačala svoj presto. I zanimljivo da je Jozabak, kći cara Jorama, sačuvala jedno dete, uzela je, ukrala jedno dete, ukrala je Josa, odnala ga je u hram Božji, tamo ga je sakrila, dala ga je znači svešteniku Jojadi, da to dete tamo bude zaštićeno. Zanimljivo zbog čega je odnela ova žena Josa u hram. Zbog toga što nekad sam bio u vojci Crne Gore, ovaj primjer, znaš, puno crnogorskih vice, nema ništa protiv Crnogoraca, samo kao vic, kao gde Crnogorac krije knjigu? To ste čuli, jel da? Ispod lopate. Zašto? Jer nikad neće držati lopatu, jel, to je prije da su lenji. E sad, to je to. Znači, zašto je ovaj mali dečko koji treba da bude prestolonaslednik skriven u hramu? Zato što Atalija nikad neće otići u hram. Zato što ona veruje u Bala, Bal, taj lažni bog i njen bog, iako ne postoji kao jedna statua koja nikad nije odgovorila na molitvu. Tako da, ova žena je mudro radila, sakrila ga je u Božjem hramu. Ova žena tamo ne bi nikada otišla. Uglavnom, posle toga smo videli da je taj dečko krunisan, pomazan za kralja, postoje, znači uzeo ono što pripada njemu, iako je bio 7 godina. Jojada sveštenik je sigurno primetio da ova kraljica treba da bude skinuta. Znači, nema logike zbog čega je na prestolu, teroriše narod, tako da, ajde završimo, znači, ovu farsu. Jojada je, Joas je dobio presto, postoje kraj nad Judom kao dečko, zanimljivo, da?
I onda, posle toga sam zatala je bila ubijena, balove visine su bile srušene, sveštenik Bala Matan je bio ubijen, i to je to. I sada u 12. glavi gledamo šta se dešava pod carstvom Josa. Tako da znaš, 12. glava posmatramo Judu i njegovog kralja. Ponovo, ja sam oštampao još ovih, znači nekih tih mapa u vezi kraljeva. Ako si zbunjen, onda uzmi znači to da možeš da pratiš tačno vremenski koji kralj je gde, pošto je dosta konfuzno, dosta puno imena, Juda, Izrael, Joas, Jeroboam, Jeroboam prvi, znaš, puno imena se čak i ponavljaju, znači ja sam zbunjen, tako da mislim da dosta pomaže ako imaš taj neki naš outline, tako da uzmi, ja mislim da je tamo, tamo je, uzmi posle časa da viš. Tako da, 12. glava kaže ovako, 7. godine Jehuljeve, Jehuv je kralj ponovo preko puta granice u Izraelu, znači ne u Judi, ne u ta dva plemena, nego na tva 10 plemena, znači 7. godine je Jehuv bio, to je onaj koji je išao i pobio je sve, ako sećate kada smo proučavali, znači njegove 7. godine poče carovati Joas, to je čovjek koga danas posmatramo, i carova 40 godina u Jerusalemu. Materi mu beše ime Sebija iz Bersabeje. Znači ovaj dečko je počeo da vlada sa 7 godina, to znaš sa 7 godina šta on može da odluče, ne može ništa. Ali hvala Bogu, tamo pored njega je bio jedan sveštenik, vidjet ćemo Jojada, proučavat ćemo njega danas, koji ga je savjetovao, dao mu dobre savete. I ovaj kralj je vladao 40 godina, što je dosta dugo, znači dosta dugačka vladavina ovog čovjeka, Josa. I kada je drugi stih definiše kakav je bio kralj, kaže, činjaše Joas šta je pravo pred gospodinom, dokle ga god učaše svećenik Jojada. Znači ovaj kralj, dogod je bio živ Jojada, sveštenik, sveštenik znači on je bio glavni sveštenik u hramu. On je bio odgovor, znači ono, ako je bila pasha, onda je on trebao da, znaš, da bude čist, da žrtvuje tamo, da donese to jagnje koje predstavlja, jel da, greh koje treba odnešenje od Izraela, glavno, glavna osoba. To je bio Jojada. I zanimljivo, dok je ovaj bio živ, Joas je slušao njegove savete i bilo je sve dobro. Znači ovde vidimo dobru stvar, vidimo i lošu stvar, vidjet ćemo na kraju današnjeg časa, da kad je ovaj Jojada umro, Joas više nije imao od koga traži savete, poslušao je pogrešne savete i odvukao je celo Judino carstvo, znači ponovo na pogrešnu stranu. Tako da jedni 40 godina Juda se odmara, pošto počinje ponovo da se slavi Bog, znaš, uništavaju se ti balovi, znaš, hramovi i te njegove statue. I uglavnom ono što je meni zanimljivo iz Josa, to smo videli prošli put, on je odrastao u hramu. To je zanimljivo. Mislim, nema puno ljudi u Bibliji koji su odrasli u hramu, u Jerusalemu, jel da? Ovo je Solomonov hram koji je napravio. Ako sećate, David je rekao, Bogu napravit ću ti hram. I Bog je rekao, nećeš, nego tvoj sin Solomon će da napravi meni hram. Uglavnom, Solomon je napravio hram. I šta ti misliš, koji još da znaš, možda jedno pitanje. Znači, nemoj, ako ne znaš, nemoj ništa da kažeš. Znači, koja je još jedna osoba koja je odrasla u hramu? Dobro. Samuel, jeste. To je to. Samuel je odrasla u hramu. I meni je jako zanimljivo. Kao mali, jel da, Hana, njegova majka je donela tamo. Jel je rodio se i ostavila ga tamo da služi Bogu. Njeno prvo dete tamo je ostavila i dala ga je Bogu kao slavljenje. Neka služi u hramu. I taj dečko je odrastao tamo i Heli je bio sveštenik. I ako sjećate, posebna osoba, Samuel, mislim, zovemo ga kao zadnji sudija, na neki način, osoba koja je pomazao prvog kralja nad Izraelom, Saula, i Davida isto. Posebna osoba, nevjerojatno duhovan čovjek. E sada, isto tako, ovaj Joas je odrastao ovde u hramu. Znači, isto okruženja, na neki način, ako radnicimo, jel'a,
dobro, znaš, drugačije je, pošto je ona bio šator, ali govorimo o mestu slavljenja. Jel, tako da ne vez da je šator nije, ali tamo je Bog pokazivao svoju slavu. Tako da mogu da zamislim, Jos, znaš, da li je mogao da vidi Božju slavu u hranu? Znaš, možda je mogao. Znaš, da li je čuo Božju reč? Sigurno je mogao da čuo Božju reč. Znaš, mislim, onako zanimljivo mi zvuči. Ali opet ono što ćemo da vidimo danas, da su ove dve potpuno drugačije osobe. Ono što vidimo o Samuelu, Biblija kaže da je bio čovjek koji nije dao da ni jedna Božja reč padne na zemlju. Šta to znači? Znači nije dao da Biblija padne na zemlju, ne. Nego, kad bi Bog nešto rekao, kad bi Bog govorio nešto, ovaj dečko koji je tamo odrastao, uzeo je te reči ka srcu, nije ih pustio da kao, ok, čuo sam Božju reči, sad nije bitno, nego hoću da živim to. Znači, uzeo je te Božje reči, žive to. Opet ovde, Joas je bio ovde zaštićen u hramu, na neki način, i ne vidim da je neki teret za Božju reč, Biblija ne naglašava to, znači, čisto je bio tamo da ne je bio ubijen od ove lude kraljice koja je bila paranoična, čisto kao mesto zaštite. I opet, odrasli su i vidi se razlika u njihovim životima, jel da? Jer vam još vam, često mislimo, znaš, ići u crkvu i ima jedan, neko je jako davno rekao nešto zanimljivo, ako uđeš u špajz, to ne znači da si kobasica. Jel da? Jeste, samo tako češljam kosu. Znači, to ne znači da se, ako uđeš u crkvu, to apsolutno ne mora da znači da si hrišćanin. Ako uđeš u hram, to ne mora da znači ništa. Ako si čak i tamo odrastao. Nego, zavisi od toga kako barataš sa Božjim rečima i kako je tvoj odnos sa njegovim rečima koje on govori. Ako puštaš Božje reči da padne na zemlju, ignorišeš, nije ti bitno u životu, onda koje si, mislim, nakon, eto, došli na mesto da se družiš i šta je znam i lepo je, nije lepo, ali nema nikakve veze sa životom. Nego, realno je da prihvatiš to što Bog govori, da uzmeš to da bude tvoja lično, da staviš duboko u srce, da donese plod Božja reč i to je ono što će da donese promjenu u tvoj život. Znači, ako je velika razlika između Josa i između Samuela. Ja se nadam da si ti osoba koja uzimaš Božju reč, kada dođeš da se skupimo ovde ili znaš, kad si na mestu slavljenja, da iskoristiš to kratko vreme, znaš, tokom nedelje, da uzmeš da upiješ sve što Bog ima da ti govore, to živiš. Znaš, da staviš to onako u praksu i da znaš, živiš za njega 100%. Tako da vidimo velike razlike, a opet slične okolnosti, jel da? Kako srce čini veliku razliku u našem životu. I dalje, znači kaže da je bilo sve u redu dok je on slušao tog sveštenika i njegove savete. I treći stih kaže, ali visine ne biše oborene, narod još prinošaše žrtve i kađaše na visinama. Znači ovo je negativan stih u suštini, čim kaže ali. Znači, sve je bilo dobro, dok je ovaj kralj slušao sveštenika, kasnije je bilo loše, ali i dok je bilo dobro, Biblija kaže, ali te visine nisu bile srušene. Šta su to visine? Imaš u ovom vremenskom periodu istorije u Izraelu, imao si dve vrste visina. Jednu vrstu visina je apsolutno pogrešno, to su mesta koje bi ljudi sa zid napravili bi na nekim uzvišenim mestima neke kao zelene vrtove i tamo bi stavili svoje lažne bogove i tamo bi pravili svoje rituale, znaš, kao nebo, razumeš, zvezde i bliži su nebu i uglavnom slave, razumeš, sunce i mesec i Bala i Aštarotu i tamo žrtvuju pagansko mesto slavljenja, što nažalost mnogi Izraelici su prihvatili. To je negativno, nema šta. Ovde, ovo se čak vuče od Solomona, inače, da Biblija kaže da su Izraelici slavili na visinama i ovde se ne govori o lažnim bogovima, nego su uzeli, nažalost, i prisvojili su te visine da slave svog boga tamo. Napravili bi oltar na tom mestu i slavili bi, znači, Jahve ili boga koji je stvorio nebo i zemlju na tim visinama,
Biblija kada govori o tome, govori o negativnom svetlu, zato što Stari Zavet, Bog im je rekao, nemojte uzeti, znači, te vrtove lažnih bogova i od njih da napravite mesto slavljenja, naš, mene. To je gadno, srušite ih, razumiješ. I glavno, jako mi je zanimljivo da su Izraelci često kopirali način kako bi svet, jela, Hananska zemlja, slavila svoje lažne bogove. I meni je zanimljivo da danas postoji isto, ne? Često u hrišćanstvu imaš ubačene stvari koje su stvari sveta, da bi kao naš bili, naš, da bi to moglo neko da se izjednači, naš, i ja mislim to je pogrešno, jel? Ne treba. Ne treba, ali naš, neće razumeti. Isus je rekao, vi ste u svetu, ali niste iz sveta, jel? I ne možeš da izjednačiš. Mene je zanimljivo, znači neke istorijske stvari koje, ako posmetramo istoriju crkve, ako posmetramo kada je Konstantin postao kralj, naš Nišlija, jel, Konstantin, inače, znate on iz Niša, jel? Dobre. Okej. Uglavnom, znači Nišlija postao kralj, i ne znaš kao, joj, šta će biti, uglavnom, znaš, sad to je već ono dosta diskutabilno, da li ono što je uradio bilo dobro ili nije, da li je postao hrišćanin ili nije, diskutabilno je, znaš, Bog nek sudi, ja ne znam, otkud znam šta je bilo. Uglavnom, ono što mislim da je pogrešno, kada je postao kralj, rekao je, znaš, hrišćanstvo je postalo zvanično. Tako da, ako nisi bio hrišćanin, ljudi bi te gledali popreko, kao za vreme komunizma, ako nisi bio član partije, ljudi bi te gledali popreko, ne mogu da imaš neke dobre poslove, tako je bilo i onda. Ako nisi hrišćanin, okej, to je tvoja volja, ali, znaš, ne možeš da radiš u pošti, imaš penziju. Nego, znaš, ideš, snađeš se, razumiješ, ideš i prodaješ kokice, glavno. Tako da ljudi postali hrišćani, samo da bi zvanično, znaš, mogli da imaju dobro radno mesto. To je dosta banalizovan stvari, ali kroz sve to, dosta paganskih stvari je ušlo u hrišćanstvo da bi, kao okej, znaš, da bude, nego da se nađe ta neki balans. Što mislim da je pogrešno. Znaš, ovdje Bog govori negativno svetlo, znaš, Izraelcima, ne, nemojte biti kao svet, znaš, imajte vaše mesto slavljenja, nemojte da kopirate to što oni rade. Uglavnom ovde govori, znaš, negativno. I ono što meni jako zanimljivo, kako bude vam proučali knjigu, inače knjiga Kraljevima se završava jako tužno. Juda, mislim, prvo Izraelci odlaze u ropstvo, gube svoju zemlju, posle toga Juda odlazi u ropstvo, Izrael kao nacija, znaš, gubi svoju teritoriju. To je tužan kraj. Kraj, jel'a? Ali uglavnom, zašto? Božje srce je bilo slomljeno baš do govora, što su imali te visine. I ono što vidimo kod nam završili ovu glavu, ako stignemo danas, ako sam počeo da blebećem. Uglavnom, na kraju ćemo da vidimo da Joas, ovaj čovek, je pao baš zbog ovih visina. Tolerisao je ovo. Ovo je jedna stvar koja je ostaje u svom kraljestvu i vidjet ćemo da će zbog ovih stvari da padne. Znaš, tamo je da ga iskušava. I na kraju će na tim visinama ne da slavi Boga, nego da slavi naš lažne bogove. Znaš, pazi. Znaš, pazi ako hoćeš da ugodiš svetu, da budeš kao svet, znaš, da budeš tamo gde je svet, znaš, da budemo, znaš, u trendu, znaš, pazi. Jako je opasno mesto i, znaš, jako je klizne teritorije za tvoje i za moje noge. Znaš, za moje, ja ne znam, ja ne mogu. Ja se znam, kad sam postao hrišćanin, Bog mi rekao, hoću da odsečeš svaki kontakt koji si imao, hoću da... Ja sam rekao, Bože, šta, treba da idem u manastir? Znaš, ne, ali morao sam da napravim neke korake da, znaš, a da me Bog zaštiti, razumiješ? Pazi, klizne teritorije. Tako da, uglavnom, Izrael pravi neke kompromise. Uglavnom, to je ovo, definicija ovog kralja. I sad, ajde vidimo, 4. stih kaže, Joas reče svećenicima. Znači, da vidimo šta je ovaj čovjek uradio. Par stvari vidimo u Bibliji, opisuje nam njegovu vladavinu. Kaže svećenicima, sav novac posvećeni, što se donosi u dom gospodinov, novac onih koji idu u broj, i novac od ucene svačije, i sav novac što ko donese od svoje volje u dom gospodinov, neka svećenici uzimaju,
i svaki od svojega poznanika i oni neka popravljaju što je trošno ili ono što je, što se raspada u domu gde se god nađe da treba popraviti. Ali do godine 23. carovanja Joasova svećenici još ne opraviše što beše trošno u domu. Znači, ovo je na neki način što je čovjek prvo uradio. Ja sam ubeđen, ovo je učinjeno, jel, po savjetom sveštenika Jojade. Znači, rekao je, skupite novac. Inače, ovo što, da skratim priču, ovaj novac koji on skuplja je novac koji potpuno treba po starom zavodu pripada hramu. To je Bog rekao, znači, u starom zavetu, znači, ovaj novac pripada šatoru sastanka u to vreme, sad u ovom vremenu, pošto postoji hram, izgleda pripada hramu, da se od toga prave, znaš, rekvizite, da se od toga, razumeš, pravi krov, znaš, da se farba, da se uvede struja, znaš, da se radi. Uglavnom, hram je star 120 godina od prilike, minimalno. Od Solomona do sada. Ti razmisli kako je grada jedna 120 godina izgleda. Ova zgrada kada smo ju uzeli, bila je stara oko 100 godina. Sada je stara 120 godina. Kada smo ju uzeli, znaš koja izgledala? Nekada vas sjećate, bilo je ono kao... Ja kada sam vidio razmišljam... Jesu razmišljali ovi koji su uzeli ovo? Mislim, mogli su da uzmu možda nešto gore, već iz fazona. Ako se takmiče, sad će biti gore, razumeš? Gore nisam vidio u životu, sve je bilo sivo. Užasno, razumiješ. Uglavnom, hvala Bogu da nije tako. Ali mogu zamisliti hram. Prošao je kroz sve i svašta, nije se uvek koristio, znaš, dosta je sigurno ronuo. I sada ovaj Joas kaže, ajde ga popravimo. Kako? Ono što se donosi, što treba se koristiti za popravljanje hrama, uzmite, a kaže, ne sve, nego, znači ono što je od vaših poznanika, znači ljudi koji znate, koji donose taj novac, uzmite od njih, ostalo nek bude vaše, znači samo jedan postotak, i od toga da se popravljaju stvari, da se kupi farba, znači da se uvede struja, da se napravi kanalizacija, da se, razumeš, jel, sve. I ono što je zanimljivo, kaže 6. stih da je prošlo 23 godine i ništa se nije radilo. Inače, ako proučavaš drugog dnevnika, isto ovo govori. Bukvalno, ovi sveštenici nisu hteli da taj novac bude potrošen za izgradnju hrama. Inače, sveštenik, to je Levit, to je osoba koja je rođena u levitskom plemenu, je živela od toga. Znači, od ovog novca koji je donesen u hram, od toga su i oni živeli, jedan deo žrtvi je pripadao sveštenicima, tako je Bog rekao u starom zavetu za funkcionalne stvari. Tako da, meni je zanimljivo, 23 godine je prošlo ništa. Pa gde je novac? On je stavljao džep, razumiješ, fino mi je. Ha, kako je dobro. Zašto? Zašto su znaju kako je kada ljudi ne dolaze u hram, kada ne slave Boga, ovi sveštenici su bili primorani da žive na ulici nekad. Znaš, teško je vreme života sveštenicima u starom zavetu kada hram ne funkcioniše. Tako da možda razmišljaju, e, ovo je šansa da skupimo novac, razumeš, pošto ko zna koji papa će doći na vlast sutra i moramo da idemo negdje da živimo na ulici, razumeš, tako da skupimo novac. Mogu da zamislim, kriza, ne, sad je dobro, ajde da, znaš, otvorimo banku i da skupljamo novac. Mislim, jako zanimljivo. Znači, 23 godine prošlo i ništa se ne rade. Sedmi stih. Tada car Joas dozvao Jojadu sveštenika i ostale svećenike i reče im, zašto ne popravljate šta je istrošeno u domu? Od sada ne uzimajte novca od svojih poznanika, jer treba da vratite šta se, da se opravi šta je istrošeno u domu. I svećenici, pazovi stih, znači ovi nevratnici, i svećenici pristaše da ne uzimaju novca od naroda i da ne opravljaju šta je utrošeno u domu. Kao ne mogu da veri. Kao, okej, okay. Znači sveštenica je više dobro, nećemo. Dogovoreno je, 23 godine prošlo, više nećemo skupljamo novac od nikoga, ali nećemo da popravljamo hram. Drugim rečima, ovaj novac hoćemo da ostane našim džepovima. Mislim, jako zanimljiv stih.
jako zanimljivo razmišljanje ovih sveštenika, ne? Pazi, ovo je, mislim, ovo bi trebalo da pripada hramu, jel da? Ok, znači treba da se daje u hramu, mislim, pogledajte kako izgleda ovo mesto, gde živite, gde slavite, gde mesto gde Izrael dolazi 4 puta godišnje minimalno da slave Boga. Pogledajte, sivo je, razumeš, otpala farba, neko pokro zlatne, neke tamo hirubime, razumeš, otko znam, uglavnom, treba popraviti, treba raditi i neće se daju. Mogu zamislim, kad imaš nešto kao u tvom džepu, neka je teško, jel da, nema šanse, pogledaj, 23 godine prošlo, skupili smo, znaš, ovo je sad moje, ovo je moje, razumeš, kako sad ovo da dam? A zanimljivo je da ovo realno ne pripada njima, ne? Ne, ovo ne pripada njima. Ovo je nešto što je Božje i Boga koca možda kaže, znaš, zaboravite. Ja sam ovo razmišljao o nama i o našem životu. Jel da, Bog nas zove da dajemo, znaš, da damo, da budemo ljudi koji daju. I ovdje ne govorimo o novcu, mislim da je novac 0,05% od onoga što nas Bog želi. Mislim, to je možda najmanja stvar. Da daješ svoje vreme, znači da daješ svoj život. Nije tvoje, moje, moje život. Pa ti si stvorio sebi život. Ravim si logično. Ne, nisi. Dobio si ih od tvojih roditelja. Pite tvoje roditelje kako su dali tebi život. I oni će te kažu, dobro, znamo, ali ne znamo. Znamo. Jel'a? Ali ne znamo. To je misterija. Zašto? Jer nisu oni koji su stvoritelji života. Zašto je Bog dao život. Tako da na kraju krajeva, kad izračunaš sve, Bog daje meni, Bog daje tebi život. Bog ti je dao naš lepe oči, naš Bog ti je dao lepe uši, naš Bog ti je dao noge, Bog ti je dao srce koje kuca, naš Bog ti je dao sivu materiju u glavi, preko koje filtriraš stvari, razmišljaš šta da tvoje ruke koje ti Bog dao rade, na kraju kraja Bog je stvorio život, jel da? Nisi ga ti stvorio, to je poklon, on ti je dao, kraj misliš realno. I šta onda? Kako često to što mislimo da je naše uzmemo, izgrabimo za obe ruči i kažemo to je moje, znaš, ja hoću da živim za sebe. Realno, osoba koja ne veruje u Boga, osoba koja veruje u Boga, Bog je stvorio tu osobu. I Bog je dao život, zašto? Pa da se živi za njega, ne? Da ceo svoj život živiš za njega, 100%. Ono što mi uradimo, čak i nekad i hrišćani, nažalost, ok, Bog mi dao život, evo daću Bogu malo. Ono kad, znaš, glavnom, hoću da živim za sebe, hoću da poenta mog života bude moja karijera, da bude meni dobro, da u ovom malom periodu života kako živim bude meni super, i onda kad imam vremena, to malo ću da dam Bogu. No, živeću za Boga onda. Ja mislim da je apsolutno pogrešno. Razmisli. Ne, Bog ti dao život da živiš za njega. Ono što ti dao da apsolutno, znaš, daš njemu slavu. Tvoje vreme da pripada njemu. Ali nekada kada nam Bog da nešto, teško je pustiti, ne? Ovi sveštenici imaju tu neku siću, znaš, realno, ok, možda puno para uglavnom, a to je sad naše, ne možemo da damo. Tako da, nećemo da tražimo više, ali nećemo da popravljamo. Ne možemo da izvadimo, na, imaju lepljive prste, jel da? Ja znam da ti nisi osoba kao hrišćani koji imaš lepljive prste. To što si dobio od Boga, da si uzeo, inako izalepilo si, ne možeš da pustiš. U realnosti, šta je tvoje, šta je moje, ne? Ovo vreme koje živimo na zemlji je vreme gde, znaš, koje treba provedeš da živiš za njega. Znaš, da uzmeš i vidjet ćemo u stvari kako se završa ovaj događaj. Ali u Mateju 25. glava, ako hoćeš kući pogled, 14. stiha pa nadalje, Isus govori na jednu jako zanimljivu, tamo je inače 24. glava govori o kraju sveta, u zeću i uglavnom. I 25. glava Isus govori, daje par priče, ili parabola, znaš, da budemo budni, znaš, da budemo spremni za njegov dolazak. I u 14. stihu govori nešto jako zanimljivo. Kaže, čovjek jedan, znači imao je svoje stvari. Imao je svoje bogatstvo.
i dao je svoje bogatstvo nekim ljudima i on je otputovao. Nekom je dao 5 talenata, talenat to je talenat, talent, znači kao neka vrsta plaćanja. Nekoj osobi dao 5 tih dinara, eura, šta god, talenata, nekoj osobi dao 2, nekoj osobi dao 1. Rekao je, evo vam, i sad s time radite nešto. To nije njihovo, jel'a? I onda je prošlo jedno vreme, taj koji ima 5 talenata je uložio u nešto, znači otišao je na berzu, razumeš, nešto radio s tim novcem, i prošlo je vreme i uglavnom zaradio je, jel'a? Onaj koji ima 2 talenta, isto tako nešto je prodavao, kupovao, biznisovao, otkud znam šta radio. Onaj koji ima 1, se uplašio, razmišlja kako sam malo dobio. Znaš, tako odem, prodam, propašće sve, doće ovaj gazda, opasan je gazda, dobit ću čveje, razumeš? Nisam, propalo je 1 talenac, je zgubio. I tako da je zakopao to, čuvao je to, razumeš? Znaš, grejao ga je, ode, niko ne vide, niko ne dodirne to. I došao taj gazda po svoje, i uglavnom onaj koji ima 5 talenata dobio još toliko, onaj koji ima 2 talenta isto ima neku zaradu, onaj koji ima 1 nije ima zaradu, onaj kaže, pa šta si radio? Bojao sam se, znam da si ti opasan gazda, i uglavnom sam to sačuvao da ne izgubim. Tako da evo ti tvoj 1 talenat. I ovaj gazda kaže, uzmite taj 1 talenat od njega, znači uzmite to od njega, to što ima, uglavnom to što nema, jer nema ništa. Nema zarade, uzmite to od njega i dajte onom koji ima 5 talenata, zašto onaj koji ima puno imat će i više, a onaj koji nema, od njega će se uzeti i to što ima. Na kraju mišljaš, kao ne može komplikovana rečenica. Isus, i posle, znači na kraju priče govori o nekoj tami i škrguti zubu, govori o nekim većim terminima, ne, ali govori o, znači, a sva je pogledamo, šta je kraj, ne mogu setim, ali 25. glava, 14. stih u Matejevom evanđelju, da ne parafraziram i da ne izmišljam. Znači, kaže ovako, znači, nevaljaloga slugu baciti u tamu, na ekranju, onda će biti plač i škrgut zubi. U čemu Isus priča? Je to realno neki biznes potez. Znači, ova priča, Isus govori da budemo spremni, to što smo dobili od Boga, te talente koje ti imaš, imaš ih. Vi, neki od vas imate nevjerovatne talente, Bog je dao nevjerovatne srce, razumiješ? Da to uzmeš da ne zakopaš, nego da koristiš za njegovu slavu. Da ideš i da istupaš u veri, znaš, da ulažeš, razumiješ? I glavnom, ako ne, uzet će se od tebi ono što imaš. To što misliš da je tvoje, taj mali život, imam sve, uzet će se, neš imat ništa i bit ćeš bačen u najtamniju tamu. Mislim, onda se već govori o nehrišćaninu, jel da, koji nije verovao, nego je rekao kao, da, to je moj život, da moram da čuvam i izgubit ću sve. Neko damo svoj život, dobit ćemo ga, a hoćemo da ga sačuvamo, izgubit ćemo ga. Tako funkcioniš nehrišćanstvo, jel da? Znači, daš Bogu sve i Bog radi. To što ti dao te talente, uglavnom, znači, ovdje da povežem to s ovim starozajednim stihovima. Znaš, pazi da nemaš leplje prste. Znaš, pazi, to vreme koje imaš, te talente koje imaš, te oči koje imaš, lepe okice, razumiješ? Znaš, uši, ruke i tvoj mali život. Znaš, to je ti Bog dao, razumiješ? I dao ti taj život da živiš za njega 100%. Tako da uzmi tih 5 talenata, koliko imaš, 1. Kaže u toj priči, što Isus govori na ovom zavetu, da je taj gazda podelio svakome po svojoj mogućnosti. I danas Bog je dao nekome više tih talenata, neko zna da peva, da svira, da pleše, na primjer. Neko zna da se rukuje, se smeje, ima dar dobrodošlice, razumiješ. I ne zna da peva, ne zna da pleše. Neko zna da propoveda, neko zna da filozofira, razumiješ. Neko zna da piše, neko zna da otko znam. Znaš, ti talenti, glavno, to što ti Bog dao, to je to koliko je, on zna tvoju meru. Znaš, uzmi sve to što ti jesi, razumiješ. Ti si jedna mera i živi za njega. Nemoj da imaš leplje prste da, nećemo da koristimo to pošto je moje. Izgubit ćeš sve na kraju, razumiješ.
nego živi za Isusa. Tako zanimljivo, da? Tako je, 19. da vidimo dalje što kaže. Tada svećenik Jojada uz jedan kovčeg i proreza rupu na zaklopcu i metnu ga kod oltara s desne strane, kako se ulazi u dom gospodinov, i svećenici koji čuvaku vrata metaše u njega sve novce koji se donošahu u dom gospodinov, znači ipak su na kraju počeli stavljaju novac i koji su još li donosili. Potom davahu gotove novce onima koji upravljahu poslom i starahu se za dom gospodinov, a oni ih izdvajahu drvodeljama, onim koji je s drvetom, i poslanicima koji opravljahu dom gospodinov, i zidarima i kamenarima, i da se dobavlja drvo i tesano kamenje, da se opravi što beše trošno u domu gospodinovu, i da se dobavi sve što treba da se opravi dom. Znači, počele, novac se skuplja, počne izgradnje, razumeš, drva se donose, materijale se donose, kamenje se donose. I kada je 13. stih, ali novcima koji se donošahu u dom gospodinov, ne građahu se čaše srebrne za dom gospodinov, ni viljuške, ni kotlići, ni trube, niti kakvi sudovi zlatni, ni srebrni. Ono što je zanimljivo, ovaj stih kaže da se ovo nije pravilo, a osnovne rekviziti koji su se koristili ko žrtvan, jel da, trebaš da pokupiš pepeo s nečim, trebaš to mesi da izvedeš nekom viljuškom. Uglavnom, ovaj stih kaže da se to nije pravilo, ali u drugoj dnevnika kaže na kraju kad su napravili, kad su obnovili dom, ostalo je novac, da su od toga pravili te zlatne rekvizite za slavlje. Tako da na kraju se pravilo to, samo da znamo. I kaže, dalje, 14. stih, nego ih davahu onima koji bijahu nad poslom da se opravi za njih dom gospodinom, na što je bila prvenstvena vizija, i ne tražahu računa od ljudi koji predavahu novce da izdaju poslanicama, jer verno rađahu. Novci za prestup i novci za grehe ne donošahu se dom gospodinov, pripadahu sveštenicima. Znači ovo 16. stih definiše žrtvu za greh ili za taj neki prestup. Znaš, u Starom Zavetu bilo baš definisano šta se daje kada neko žrtvuje taj, znači takvu žrtvu. Uglavnom, te financije su ostale kod sveštenika. Što je meni jako zanimljivo. Prvo, sveštenici su uzeli sve. Ne damo ništa, razumeš. Znači, mora, to je naša, razumeš, kako je dobro, jo, vrući novac, razumeš, to je penzija. Posu dali nešto malo. I zanimljivo, na kraju, Biblija kaže da je samo jedan mali deo ostalo za njih. Razumeš? Ovde vidimo nešto tako zanimljivo. Kada počneš da daješ Bogu, onda ukapiraš kako je to dobro. Kako je dobro živjeti za njega i hoćeš da daješ to više. Ima toliko priče o biznismen, na primjer, one u Americi JCPenney, to je jedna firma, mislim, on prodaje odele, razumiješ, šta znam. Znači, vlasnik je hrišćanin, ne znam da je on živ, uglavnom, sam čitao priču njegovu. On je počeo svoj biznis i uglavnom, i odlučio će da daje 1% od svoje zarade Bogu. Jel da? Sad govorimo o novcu, znači dolarima, ono cash. Znači 1% počeo daje i Bog je blagoslovio biznis i uglavnom na kraju završio tako da je 99% davao Bogu u službu, znači u misiju, 1% je zadržao za sebe. Ne, mislim, dobro, to ne govorimo o 1000 dinara, ne govorimo puno para, ali, znaš, kapire, život je u tome da dajem, razumiješ, u misli, da se govori evanđelje, da se duša spašava od pakla. Mislim, jako je zanimljivo, kada počneš da daješ tvoje vreme Bogu, tvoje srce, znaš, oči, tvoje ruke, da živiš za njega, onda ukapiraš kako je to slatko. I šta se desi? Na kraju, znaš, ceo tvoj život ukapiraš da živiš za njega i samo malo živiš za sebe, samo da možeš ono i ostalo ćeš da živiš za njega, što je tamo život. To je, znaš, tamo dišeš kao čovjek, jako zanimljivo. E sada, od 16. stiha do 17. stiha između, imamo događaj koji ovde u Drugoj kraljevima nije opisan. Od 17. stiha ćemo da vidimo na neki način kako Juda
pada, ide nadole. Do 16. vidimo da je cveta, razumeš, hram se obnavlja. Onako, neka dinamika se dešava, nešto novo se dešava. Jos je dobar kralj, ali u 17. stihu vidimo drastičnu promenu. I ovde u kraljevima ne vidimo objašnjenje toga. Zato treba da odemo u drugu dnevnika, pošto tamo imaš iste ove događaje opisane. Tako da vidimo šta se desilo između ta dva stiha, zašto je Izrael ili Juda počeo da pada nado, zašto gube teritoriju drastično. Šta se dešava ovde? Znači sad idi, otvori Bibliju u drugim dnevnicima u 24. glavi, to su isti događaje paralelno opisane. Samo tamo je malo više detalja. Znači, druga dnevnika, 24, i čitamo od 15. stiha. Kaže ovako. Potom, ostarajuši Jojada, Jojada je sveštenik, sećate se, glavni sveštenik, čovjek čije savjete je slušao Joas. Znači, potom, ostarajuši Jojada, sin života umre. 130 godina beše mu kada umre. 130 godina. Oj, oj, oj. Ne da bude živim 130 godina, razumiješ? To već ono ne znam. Ali, ako si zdrav, onda je super, ne? Moj sin živio 120 godina. Tako da ovde ponovo imam osobu koja je bila blagosljena i mislim da ga Bog s razlogom onako održava u životu, što on čovjeku treba da ovaj savjetnik. Tako da 130 godina umre, kaže, pogreboše ga u gradu Davidovu kod careva, znači kao posebnu osobu, jer činjaše dobro u Izraelu i Bogu i domu njegovu. Znači, ovaj Izrael doma jeste njegov savjet. A kada umre Jojada, dođuše knezovi Judini, pokloniše se caru, tada ih posluša car. Čitamo dalje, 18. stih. Te ostaviše dom gospodina Boga otaca svojih i stadoše služiti lugovima i idolima, znači tim visina paganskim kojim sam govorio, i podiže se gnev gospodina na Judu i na Jerusalem za taj greh njihov. I slaše im proroke da ih vrate ka gospodinu i oni im svedočahu, ali ih ne poslušaše. I dođe duh gospodina na Zahariju, sina Jojade sveštenika. Znači, ovaj Jojade ima sina Zahariju, Bog ga pomaže duhom i počne da prorokuje. Te stade više naroda i reče im, ovako veli Bog, zašto prestupate zapovesti gospodinove? Nećete biti srećni. Ko reče? Mislim, on se reče za tebe i za mene. Ako ostavljaš Božje savjet za tvoj život, ono što Bog ima u svojoj reči, nećeš biti sretan. To je to. Tu nema. Ali da probam, ali ajde ne, nema. Znači, to je tako. Ako ostaš Božje savjet za tvoj život, bit ćeš nesrećan, bit ćeš mizeran i tvoj život će da se raspada. Ko je kriv zbog toga? Bog? Ne. Ti si kriv zašto ne slušaš ono što Bog govori u svojoj reči. Što ostaviste gospodina, zato i on vas ostavi. Znači, vi ste otešli od njega, ovo je proročanstvo, on je otešao od vas. Naravno, Bog ih nije ostavio, ali diće svoju ruku zaštite od njih da bi se protresli, da bi, znaš, razumeli da su pogrešili. A oni se pobuniše na njega i zasuše ga kamenjem, znači ovog proroka, po zapovesti carevoj i u tremu doma gospodinova. I ne opomenuše se car Joas milosti kojom učinio Jada, otac njegov, Biblija ga naziva ocem njegovim. On ga odgojio, pošto njegov otac bio ubijen, nego ubi sina njegova, a on umirujući reče, gospodin neka vidi i traže. Znači, neka Bog sudi. Naš Bog zna. Uglavnom, ovo je ono što se desilo između 16. i 17. stiha ovde u ovom tekstu koji pručamo ovo večer. Da je kralj izgubio Jojadu, osobu od koga je tražio savjet, i poslušao je savjet nekih funkcionera u Judi, čiji savjet je bio pogrešan. I zbog njih je ostavio hram koji je gradio 40 godina ili 38 godina,
ostavio je Boga, znači počeo da stavi lažne bogove. Jako zanimljivo, jako je brzo. Znači za godinu dana je došao pad ličnog života ovog kralja i zbog toga naš Bog će dopusti da, da Juda doživi pad isto tako. Jer ako samo razmišljam, znači ako smo proučali Bibliju, do sada videli smo dosta dobrih savjeta da gde starija osoba koja je bio vođa umire, na primjer Mojsije, i za njim dolazi Jošua koji je super vođa. Čovjek koji je naučio da hoda s Bogom, jel'a? Jošua. Da hoda u veri. Tako da Mojsije umro, nema veze, tu je Jošua i Bog vodi stvari kroz Jošua. Znači videli smo možda Samuel, kad je umro, pomazao je Davida i Davide počeo da vodi stvari. Naprimjer, videli smo Ilija, prorok, koji je bio nevjerojatna osoba, imao je Elizeja, kad je Ilija odnešeno nebo, Eliza je nastio tu službu. E sad ovdje vidimo jedan od tih loših primjera, da je Jojada umro, znači sveštenik koji ima dobar utjecaj u životu čovjeka, ali kad je umro, ovaj Joas, znaš, nikad nije stao na svoje noge, nikad nije naučio da hoda s Bogom. Kad je otišao taj savjet od njega, ovaj čovjek je pao na lice. Zašto nije imao taj neki odnos sa Bogom, nije hodio s Bogom. I evo, otišao je, poslušao pogrešne savjete i gotovo je. Jako razmišljam, kad je dete malo, možda je nekome simpatično, meni je simpatično, a možda nekom od vas je simpatično da ne zna hoda. Kao koji jedan žele, razumiješ, kao uči da hoda. Razmišljam, nije simpatično, znaš to mora da nauči da hoda, ali znaš, dete je slatko, razumiješ, kao ipak je slatko, razumiješ, kao mali, džu, ide da hoda. I onda nauči da hoda, pa krene, pa ne može da stane dok ne udari glavu u zid, razumiješ, kao stani. Tu je roditelj da ga nauči da hoda, uhvati ga, digne ga, sine, tamo je zid, tamo trči. I onda on trči tamo, uglavnom, učiš. E sad ono što je čudno, kada osoba počne da bude star i da ne zna hoda, to je iz bolesti. Ja sam imam priliku da služim jedne porodice gde su roditelji bili, znači, preko 80 godina, imali su sina koji je imao problema, znači, u glavi. Ne znam, znači, šta je, kako se to zove profesionalno, ali uglavnom, znači, čovjek je odrastao bio, imao je sigurno 150 kila, ogromna osoba. Znači, ja i još jedan, mi nismo mogli da ga dignemo. Nas dvoje bilo ono kao, kad smo ga digli, bilo ono kao, kao umreću, ogromna osoba. Nije znao da hoda normalno, nije znao da priča, nije znao da razmišlja normalno. Razmišljao je ili ponašao se na nivou deteta od par meseci. Mislim, to je nevjerovatno. Imao je bradu čovjek. Mislim, ono, bizarnije, to je bizarna stvar. Tako je, tamo je, i služimo toj porodici, inako bolno je, pošto ovi stari ne mogu da se brinu za njega, ne mogu da ga pomere, razumiješ, ono, jedna velika beba, u glavi. Fizički nije, fizički, ono, i uglavnom, znači, tako se ponaša, kad se, znaš, uzbudi, kad je beba, to je slatko. Ali kad vidiš odraslu osobu sa bradom, se ponaša kao beba, onako kao, razumiješ, uvodite jeza. I onda smo provalili da bi ga smirili, daš mu klikere. I onda kada osti klikere zbog nekog razloga, to mu fina bilo kao, i mi se smiri kao, hranjuš, ko beba čače. Samo što nije beba, nego odrasla osoba, razumiješ, ono, na kraju mišlja ne mogu da verujem. Inače, ne da sam saznam da je taj Bog izlečio i danas je uspešan biznismen. Mislim, hvala Bogu, mislim, to je čudo. Ali, ono što mi je zanimljivo, često hrišćani, znaš, ne nauče da hodaju. To je slavno kad si mlad hrišćan, zanimljivo, razumiješ, kao pitanje, kao ne, ovo ono. A kad si osoba koja već 20 godina čitaš Bibliju, dođeš u zajedništvo, jednako, znaš, i nije ti jasno, misliš, razmišljaš, na jedno pitanje glupo je koje je, kao u nebu, šta ako vozimo auto, izgazimo Boga. To sam već rekao, da? Neko me to pitao. I razmišljam, čovječe, ok, to je slavno kad si mlad hrišćan, kad si hrišćan 10 godina, to je bolesno. Znaš, nemaš te duhovne oči, razumeš, ne znaš da hodiš duhovne.
Ja sam razmišljam, ovaj Joas, znači nikad nije stao na svoje noge i razbio se. Znači, hrabrim tebe, mladi hrišćanin, da pustiš tvoje korenje u Bogu. Jer će Bog nekada skloniti duhovne vođe iz tvojeg života, osobu koja je taj primjer, možda osoba kroz koje tražiš savete, što je super, ali što pre znaš da staneš na tvoje noge. Ti koji si stariji hrišćanin, nije pojenta da mlade hrišće napraviš da budu zavisni od tvoje pameti. Onda si bolestan. Ne, tvoje je da ta osoba čuje što više iz Bože reči od tebe, da ta osoba što pre nauči da hoda sama, ne? To je pojenta. Nije pojenta roditeljima da njihova deca ceo život uče da hodaju, ne? Nego što pre da ustanu, da hodaju, da zarade i da odu iz tvoje kuće. Naravno, možeš sam malo kao bezobrazan, nije tako, ali da budu samostalni ljudi, pošto to je zdravo, ne? Tako isto, ti mladi hrišćanino, super je, znaš, ima je starije hrišćane kao primjer, ali znaš, tvoje da pustiš korenje u Isu i da naučiš da hodaš. Kako hodamo? Tako što praviš korak u veri. Tako što počneš da hodaš, da čuješ Boži poziv i ti imaš odnos sa Bogom. Znaš, ti radi ono što Bog tebi govori. Ideš u te... iskoračeš u veri. Što je čovjek nikad nije uradio. Zbog toga, pošto je napustio jedna Božju reč, otišao od Boga jako brzo, nije bilo osobe koje mu govori šta da radi. Tako isto u tvojom životu nekad će Bog da skloni osobu koja će ti kaži šta je dobro i šta nije. Znaš, to će Bog da uradi. Ti trebaš da hodaš, ti trebaš da imaš zajedništvo sa Bogom. I zbog toga, 17. stih, posmatramo šta se dešava Judi, tada izađe Hazaja, car sirski. Hazael je osoba koju je Elizaj pomazao da bude kralj, ako se sećate, nije pomazao nego je prorokovao. Uglavnom je paganski kralj u Siriji, ali Bog je rekao kroz tebe, znaš, a vidio sam šta ćeš, ićeš i ubijat ćeš, znaš, Izraelce. I uglavnom dolazi Hazael, car sirski, i udari na Get i uze ga. Get je znači grad koji je pripadao Izraelcima. Potom se okrete Hazael da ide u Jerusalem, znači glavni grad u Judi. Kaže, a Joas car Judin, uze sve osvećene stvari, što Jozafat, Joram, Ohozija, oci njegovi, carevi Judini, bjahu posvetili, i sve što sam beše posvetio, i sve zlato što se nađe u riznicama doma gospodinova i doma careva, i posla Hazaelu, caru sirskom, i tako otide od Jerusalema. Šta je uradio ovaj kralj? Uzeo je, znači jako zanimljivo, ono što je 40 godina u šta je ulagao, je pljunuo na sve to. Ostavio je hram koje je gradio, zlato koje su skupili njegovi preci i zlato koje je on skupio, znaš, koje se koristilo u slavljenju hramu, sve je uzeo i dao je Hazaelu, potplatio ga je, samo da ga ostavi na miru, razumeš? Znači, platio mu je harač, evo ti kirija, znaš, samo nas pusti na miru, razumeš? Ovaj pokupio zlato, otišao. Razmišljam, u jednom danu, u godinu dana, kako god, izgubio je sve ono što je moro 40 godina gradio. Neverovatno. I kuća koja će pogledati stihove do kraja da ne idemo, znači, gotovi smo za minut. Uglavnom, bit će ubijen, ovaj čovjek, znači, njegovi će da se dignu, ubiće ga, i njegov sin će da Amazija postane kralj, to su stihovi do kraja. Ali ja vam nešto nevjerojatno. Ovaj čovjek sve ono što je bilo građeno u njegovom životu 40 godina izgubio je jako brzo. Inače, knjiga kraljeva je knjiga koja nam govori o tome kad gubimo teritoriju. Jel'o? Kada Izrael gubi teritoriju u svojoj zemlji, kada ostane Boga. Kad je ovaj čovjek lično izgubio sve ono što je ulagao u svoj život, kad je ostavio Boga. Tako isto i ti i ja. Pazi, ovo, je, znaš, ovo su važne stvari da znaš. Kad ćeš ti u tvojom životu da gubiš teritoriju? Kad ćeš gubiti sve ono što se gradi? Kada ostavljaš Božju reč, kad se okreneš od njega? Mislim, meni je nevjerovatno, ja sam par puta imao šanse da znači, razgovaram s nekim ljudima koji su bili na ivici
da naprave korak od Boga, a do tad su hodili s njim. I zanimljivo mi je njihovo razmišljanje. Pa ne, bit će to sve kao što je bilo do sada, ja ću samo da budem biznismen, ili šta god, neće više biti to i to, kristijanstvo manje više, pa možda nekad mi bude zanimalo. I posljedno da mi razmišljam, čovječe, ti sada gledaš tvoju budućnost i svetlo prošlost dok si hodio s Bogom i dok je Bog blagoslovio tvoj život. Ja sam mi rekao, tako neće biti. Znaš šta? U nijednom od tih života nije bilo tako. Znači, otešli su od Boga, kao bit će se, njihov život je završio bukvalno skoro u kanalizaciji. Znači, raspalo im se sve. Znači, izgubili su stvari, izgubili su sve ono što je Bog gradio njihovom životom i bilo je užasno. To se desi, znači, kad ostaviš Boga u tvom životu. Uglavnom, znači, to je priča Izraela. Kada hodaju s Bogom, Bog im daje teritorije, rastu. Kada ostavi Boga, Bog pošle neprijatelja i gube teritoriju i slabe. Ovaj Jos izgubio sve ono za što je živo 40 godina. Za što je ostavio Boga. Znaš, hode s Isusom. Znaš, hode s njim do kraja. Aj se molimo. Bože, molimo te da hodimo s tom do kraja. I Bože, ko zna šta, kroz šta još treba da prođemo, kroz koje doline, kroz koje visine. I Bože, ja te molim samo za svaku osobu ovo večer i za mene, Bože, molimo te, Bože, po tvojoj milosti, daj nam snagu, daj nam veru, Bože, daj nam da dajemo 100% sve što si nam dao tebi. Ne samo 5%, ne samo najgore, ne samo par sati nedeljno, nego damo tebi sve, Isuse. Bože, da živimo za tebe potpuno do kraja. Bože, to te molim. Molim te tvoje ime. Amen. Amen.